Pozdrav svima, završene su kvalifikacije za Euro 2020. godine. Kao što znate, Srbija nije uspjela da se kvalifikuje na evropsko takmičenje kroz kvalifikacije, tako da nam ostaje još baraž kroz Liga nacije kako bi pokušali da se kvalifikujemo za najjače evropsko reprezentativno takmičenje. Tako da, došlo je vreme da se analizira igra naše reprezentacije i to ćemo ovaj put uraditi detaljno, tako da, ukoliko volite našu reprezentaciju, ostanite sa mnom. I još jednom, dobrodošli na kanal Football Star, kao što znate, moje ime je Marko. Ukoliko volite domaći futbal i volite da budete u toku, kliknite na subscribe, upalite ovo zvonce kako biste dobili notifikacije za nova videa i kako biste pratili moj kanal. Kao što sam i najavio u jednom od postova, došlo je vreme da se analizira rezultat naše reprezentacije i ovog puta to ću raditi zaista detaljno, tako da će ovo biti bukvalno ceo serijal emisija, jer koliko god da sam razmišljao da se to uradi u jednoj emisiji, nikako to ne može da se uradi ispod nekih 40-45 minuta i to minimum minimuma, a složit ćete se, to je predugo za gledanje i u svakom slučaju tu bismo preskočili dosta stvari. Tako da danas idemo prva epizoda ovog serijala, danas ćemo uporediti rad prethodna tri selektora, odnosno Slavoljuba Muslina, Mladena Krstajića i Ljubiše Tumbakovića i otprilike proći od 2016. godine šta se to dešavalo u reprezentaciji, koji su igrači prošli i šta su to treneri doneli, odnosno nisu radili dobro u reprezentaciji. Idemo da pogledamo početak, znači Slavoljub Muslin preuzima, ovo je moj kanal Football Star, kao što znate, pretplatnici ste verovatno, ako niste, razmislite da se prijavite, kao što možete vidite, dosta je tu interesantnih videa, pratimo Crvenu zvezdu, Partizan, reprezentaciju, našu ligu, tako da, ako vas zanima ta tema, subscribe. Idemo sada da vidimo, znači, Slavoljub Muslin, šta je bitno, maja 2016. godine preuzima reprezentaciju Srbije, koliko se sećam, a dobro se sećam, u momentu kada apsolutno niko nije želeo reprezentaciju ni u kom obliku, niti je iko želeo da je preuzme, niko nije želeo da priča, niko nije želeo da gleda, i bukvalno tada je Muslin došao onako niotkuda, dosta je bilo kao i uvek kada dolazi novi selektor komentara, dobar je, nije dobar, bilo je priča da se to radi zbog Crvene zvezde i tako dalje. Međutim, sada, kada je prošlo dosta godina, tada vidimo da je Slavoljub Muslin jedan od boljih stvari koje se desilo našoj reprezentaciji i komotno mogu reći da je uz Radomira Antića jedini pravi selektor, pa baš možemo reći od kako postoji reprezentacija Srbije. Zaista, pogledat ćemo njegov prvi meč koji je on vodio, to je meč protiv, samo da vidimo, ne, nije ovo Estonija, znači on je od Ćurčića preuzeo reprezentaciju, evo ga, protiv Kipra vodi svoj prvi meč, samo da vidim da li ovde ima gledalaca, pogledajte ovo, dobro duše, u Užicama 7000 je stadion, ne verujem da je bilo toliko ljudi, u Užicama se igralo zato što niko živ nije želeo da gleda reprezentaciju, verovatno bi Marakana bila prazna. I ono što je bitno, pogledat ćemo sada u kom sastavu je prvi put Srbija istrčala pod njegovim vođstvom. Znači, to je Damir Kahriman na golu, Milunović, Rajković, Maksimović, pogledajte samo koja je to zadnja linija, Matić, Maksimović, Mladenović, Rukavina, Tadić, Kostić, Mitrović. Ono što je ovde jako bitno napomenuti jeste da je Tadić do dolaska Muslina bojkotovao reprezentaciju, njega nije bilo u nekim ranijim mečima, čak i u mečima u kojima je igrao, on je igrao po levom boku, igrao neko levo krilo kojemu apsolutno nikako nije godilo, jer koliko se sećam tada reprezentacije, on je bukvalno dobio zadatak da proba sam nešto da uradi po tom levom boku i da eventualno pokuša da centrira loptu u 16-terac ili da nešto odradi. Naravno, svi koji znamo Tadića, znamo da to nije njegova prirodna pozicija, da on nije krilo koje centrira, da je on jedan kreativni napadač koji najbolje radi u sredini, koji može eventualno po desnom boku nešto da uradi. I ono što je bitno jeste da je Slavoljub Muslin prepoznao taj potencijal. Pogledajte samo ovu postavu, jako mi je bitno da dođemo do jednog prostog zaključka. Odbrana veoma, veoma slaba, čak i po imence, vidimo da su tu Maksimović, Milunović, Rajković, sećamo se Rajkovića, igraju u Hamburgeru, bilo je tu nekih i povreda, bilo je i nekih skandala, nažalost, karijera se njegova nije razvijala u najboljem pravcu, i ako pogledamo Mladenović i Rukavina, vidimo da i bekovi nisu, bog zna koliko, kvalitetni. Maksimović i Matić,
Matić, ok, tada već postaje zvezda, Maksimović nikako, imamo Kostića koja je zvezda u usponu, Tadića koji je marginalizovan, odnosno nikoga ne ceni u njegovoj državi, iako je on zaista i tada bio odličan igrač, i Aleksandar Mitrović još jedna zvezda u povoju, tako da ako pogledamo ovaj tim Slavoljuba Muslina, vidjet ćemo da zaista od ove ekipe niko nije očekivao rezultat. Ovo je inače deo gde Srbija učestvovala u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo, i siguran sam da ako je iko stavljao pare na našu reprezentaciju, svi su stavili da se ona neće kvalifikovati na svetsko prvenstvo. Međutim, Muslin je video šta se dešava, jer prešao je sa sistema 4 odbrambena na 5, odnosno sa 3 centralna i 2 beka, kao što je to objašnjeno u nekom intervju, u njegovom kvalitet će nadoknaditi kvantitetom, odnosno tu nešto lošiju odbranu će dopuniti sa još jednim igračem i tako pokušati da zgusne tu odbranu, da doda jednog igrača više i da pokuša da sačuva gol. Naravno, to se pokazalo kao dobra taktika uz dva centralna vezna koja su bili bukvalno više orijentisani za odbranu nego za napad, bilo je jasno da Muslin želi da pre svega sačuva svoj gol. Mi smo tih godina primali zaista golove koliko je to zaista bilo moguće. Aj, pogledat ćemo malo i rezultate naše reprezentacije. Evo da vidimo pre Muslina, pogledajte samo ovaj niz. 2-0 smo izgubili od Danaca, pa smo dobili Jermeniju, izgubili od Francuske, ovde smo uspjeli da dobijemo Albaniju, onda poraz Portugal, Češka, Poljska i pobeda protiv Estonije. Zaista nije bio to neki niz. Evo kažemo ovde protiv Kipra preuzima ekipu Slavoljub Muslin i on je za svog mandata eto napravio učinak od 8 pobeda, 5 nerešenih i 2 poraza. Vidimo da imamo poraze od Ukrajine, eto Ukrajina nam je nikad nam nije ležala i onaj poraz od Austrije kada smo izgubili 3-2 u gostima, tada smo mi jurili pobedu kako bi se već tada kvalifikovali na svetsko prvenstvo, međutim, to smo uspeli u sledećem meču protiv Gruzije, ujedno i meču koji je bio poslednji selektorov meč na klupi reprezentacije Srbije. Ajde da pogledamo i tu postavu, Stojković, Tošić, Ivanović, znači ja sad možemo vidjeti lepo, Tošić, Maksimović, Ivanović, Rukavina i Kolarov po bokovima, Gudelj, Nemanja, Matić, Ljajić, Tadić, Mitrović. Ukoliko pogledamo ovu ekipu, vidjet ćemo da i sada ekipa manje više slično izgleda. Tu su i Gudelj, Matić će se vratiti, Kolarov, Ljajić, Mitrović, Tadić, Rukavina je još uvek tu negde. Duško Tošić je posle svetskog prvenstva, to je već na svetskom prvenstvu dobio, tako reći, bukvalno nogu od selektora Krstajića. Ali ono što hoću da kažem, napravljena je jedna zaista, zaista dobra reprezentacija. E sada, šta je još ovde jako bitno reći, pošto negde ovde mi ne pričamo o nekoj stručnoj analizi, ja ne radim neki doktorat, neki svoj rad, nego želim da pričamo o nekom našem mišljenju kao navijači. I ono što je meni bitno jeste da sećam se tih dana kada smo mi dobili Gruziju, da je počela salva tekstova protiv Slavoljuba Muslina, odnosno tada je već Savez počeo da ga ruši, jer nisu želeli sa njim da nastave saradnju, jer on, kao što je to kasnije indirektno izjavio, nije želeo da se povinuje odlukama Saveza. Ono što je tada, ok, to mi je donekle i bilo jasno, Savez je uvek imao taj neki pristup, kad god su želeli da ruše nekog selektora, oni su to radili putem medija, tako su i Radomira Antića prvo potpuno diskreditovali, a onda ga i oterali, to su radili sa Muslinom, ali ono što je mene tada jako iznenadilo, bilo je jako loše mišljenje javnog mnjenja, odnosno na svim portalima, da li to bile novine ili društvene mediji, bilo je salva negativnih komentara i čak rekao bi da to nisu bili botovi, nego jednostavno komplet javno mnjenje je bilo okrenuto protiv Muslina. Ono što je još bilo meni neverovatnije jeste razlozi zbog kojih su oni hteli da oteraju Muslina. Prvi razlog je bio neigranje Sergeja Milinkovića Savića. Prvo i osnovno, nikad mi u životu neće biti razlog jedan igrač da smenimo bilo kog selektora, koliko god on bio uspešan ili neuspešan. Svi vrlo dobro znamo da francuska reprezentacija Benzemu nije vodila na jedno evropsko takmičenje, u stvari na svetsko prvenstvo, zbog lošeg uticaja na tim. To je to, iako je Benzema u tom momentu bio ubedljivo najbolji napadač te reprezentacije, selektor je odlučio da ga ne pozove. I to je sasvim legitimno da jedan trener ne poziva igrača koliko god on bio kvalitetan. S druge strane, ako pogledamo učinak Sergeja Milinkovića Savića u reprezentaciji, potpuno je razumljivo zašto ga Muslin nije zvao. Koliko sam ja imao prilike da gledam, a odgledao sam gotovo sve mečeve reprezentacije Srbije,
On gotovo da je jedno dobro poluvreme odigrao na svetskom prvenstvu protiv Kostarike. Sve ovo ostalo što igrao je bilo najviše na proseku, nikako jako dobro. U principu, ono što se od njega očekuje, priča se o 100 miliona, ja to nisam video niti u Laciju, do duše moram priznati da sam svega 2-3 puta imao priliku da pogledam igre Lacija, tako da ne mogu biti kompetentan, ali u svakom slučaju precenjen igrač što se tiče reprezentacije Srbije. Drugi razlog zašto je oteran Slavolju Muslin je loša igra naše reprezentacije, odnosno neatraktivna. To je jedna od najvećih gluposti koje sam čuo kada je reprezentativni fudbal u pitanju. Siguran sam da 95% reprezentacija na svetu igra ružan fudbal, jer reprezentativni fudbal je jako teško napraviti da bude lepršav, jer selektori imaju jako malo vremena, imaju, ne dovode igrače kao u klubovima smišljeno kad ti treba takav i takav igrač da ga ti dovedeš, nego uzmeš ono što imaš, pa onda od toga praviš najbolje što možeš, što smo i videli da je Slavoljub Muslin i uradio. Kažem, i ostale reprezentacije, to, koje to reprezentacije sebi mogu da priušte, samo top reprezentacije koje imaju pool reprezentacije od nekih 70-80 igrača i onda ti možeš da praviš tu neku ekipu. Mi to nismo mogli da radimo i ta, da, tačno je, Muslin igrao defanzivan futbal, nije to bio lep za oko, bukvalno ceo napad se svodio na Tadića, Kostića i Mitrovića po Ljajića. Iz izmjena je ovde Kostić bio ipak udarna igla uz Tadića. Setimo se da je tada od 20 golova Tadić učestvovao u 12 golova. Što gol, što asistencija. Zaista, Muslin je pronašao bukvalno 2-3 fore i sa te 2-3 fore uspeo da se plasira na svetsko prvenstvo. A onda ga je kompletno javno mnjenje osudilo zato što se plasirao na svetsko prvenstvo. Tako da, eto, to mi je isto bitno da kažem. Videli smo koji je njegov učinak. Što se tiče nekih njegovih maestralnih utakmica, aj samo da pogledamo ko je on, dokle on vodio. Evo, ovo su upravo utakmice u kojima je on bio selektor. Imamo pobedu, ajde, Moldavija 3-0, dobili smo kući Austriju 3-2, jedan težak meč. Ovdje imamo Izrael 3-1, to je prijateljska utakmica. Tako da, Wales 1-1, obe utakmice, teško je uvek igrati sa Walesom. Nije tu samo Bale i Ramsey, ima tu sjajnih, tvrdih igrača iz Premier lige. Tako da, u svakom slučaju, Muslin je nepravedno oteran i to je to. Dolazi Mladen Krstajić, selektor od kojem sam ja malo šta lepog govorio, nisam ga ni jednog momenta uvredio zato što imam veliko poštovanje prema njemu kao igraču koji je Srbiji dao zaista puno, i Srbiji i Partizanu, i to treba ceniti, i jako mi je žao što je on sa svojim mandatom to sve uprskao. Neću se toliko zadržati na njegovoj analizi koliko na analizi Muslina, iz prostog razloga njegov učinak je 9 pobjeda, 5 nerešenih i 5 poraza. U principu, ako pogledamo neki učinak, nije to mnogo loši od Slavoljuba Muslina, ima jednu pobedu više i 3 poraza više, tako da ako pogledamo dve utakmice, ako se potiru, ajde kažemo ovo jedne, dva poraza više od Muslina, što, ajde kažemo, nije toliko strašno, koliko je strašno, u kojim momentima su tu dolazili ti porazi i ono što je još najbitnije, kako su ti porazi dolazili. Ono što je utisak kada je Mladen Krstajić u pitanju jeste da su njegove odluke direktno dovele do gubitka nekih bodova. Slavoljub Muslin je ceo ciklus stvarao jedan tim, napravio ga, lepo ga konfigurisao, uklopio jednu celinu, napravio da to bude zaista tim. Mladen Krstajić je napravio prvu ogromnu grešku kada je on mene potpuno razočarao, a to je moment kada je Tadića u prvoj utakmici sklonio sa mesta playmakera, dao ga Milinkoviću Saviću. Evo vidimo upravo šta je Savez uradio, sklonio je Muslina da bi stavio Milinkovića Savića. Da li tu Kežman kao ima neku ulogu kao menadžer SMS-a, neću da burnarim, ukoliko ima neku informaciju, imate komentare, napišite, ali jasno je šta je Savez dobio. E sada, prepio sam se pre izvesnog vremena s jednim momkom koji je rekao da, njemu je Savez rekao moraš to tako i tako. Ja mislim da ne idu te malverzacije u tom pravcu, prosto Savez je tražio selektora posle Muslina, nije mogao da nađe nikog. Videli su da Krstajić ima viziju koja njima odgovara, odnosno valjda je neko ispio po teren, pitao, oj, šta misliš o Milinkoviću, da, on je dobar, i pustili su tako da to ide u tom smeru, da se Milinković Savić postavi kao centralna figura naše reprezentacije. Drugi potez koji apsolutno nikada neće oprostiti Mladenu Krstajiću,
jeste smena kapitena, odnosno oduzimanje kapitenske trake Branislavu Ivanoviću, čoveku koji ima besprekornu reprezentativnu, a i klubsku karijeru, jedan neverovatan igrač, jedan sportista, jedan radnik, jedan čovek, ljudska veličina, koji nije zaslužio da se iz reprezentacije bukvalno otera, jer on je oteran iz reprezentacije, znači oduzeo mu je traku, dao je Kolarovu, neću Kolarovo da krivim, zaista mislim da nema on tu mnogo uticaja u svemu tome. Postoji neka priča da je sam Ivanović imao problem sa nekim iz saveza, da li je to istina ili nije, ne znam, ali u svakom slučaju Krstajić mu je, što se mene lično tiče, oduzeo traku i ja to njemu ne mogu da zaboravim. Tu je prvo potpuno poremećena hemija tima, gotovo da već tada se znalo da neće biti ništa od učinka na svetskom prvenstvu, jer prvo promenio si glavnu udarnu iglu, znači čovjek koji je učestvovao u 12 od 20 golova u tom periodu igranja za reprezentaciju, ti ga stavljaš na bok, daješ drugom igraču njegovu ulogu, što je potpuno suludo, jednog takvog igrača sklanjaš sa kapitena, pričam ovog puta o Ivanoviću, kome god drugom da si dao traku, potpuno je nebitno. Možda bi donekle i razumeo da je traku dao Mitroviću, pa kao imaš mladu nadu u povoju koji je bukvalno eksplodirao, pa da kažeš, ajde, hoćeš da mu daš traku, da mu daš na značaju, da ga još malo pogoraš. Mada bi to bilo potpuno pogrešno, ali kažem, to bi donekle mogo da razumijem. Ovako, jedan katastrofalan potez i dalje, to je sve išlo u tom smeru. Kao što sam rekao, njegovi potezi su direktno uticali na loše rezultate Srbije. Onda, drugi meč na svetskom prvenstvu, ok, dobili smo Kostariku, ne tako lako, ali smo je dobili i to je jedino bitno. Kažem, nije bitno kako, pogotovo na velikim takmičenjima, igra se na 1-0, videli smo kako su neke reprezentacije do finala stizale bez mnogo postignutih golova, tako da dobili smo, super, svaka čast, drugi meč sa Švajcarcima, opet veliki problem, ajde da pogledamo i taj meč, znači ja vidimo, on je preuzeo, Krstajić je preuzeo ekipu protiv Kine, odmah je promenio i odbranu, prešao je sa 5 na 4 igrača u odbrani, i onda dolazi to svetsko prvenstvo, evo ga, taj meč sa Švajcarskom, dosta je tu stvari odmah promenjeno, kao što sam rekao, SMS je dobio tu priliku da bude taj playmaker, odnosno da on drži igru ekipe u svojim rukama, vidimo da je on u centru, to je Tadićeva pozicija, Tadić je na boku, naravno Tadić nije maksimalno iskorišćen na boku, svako ko se ovoliko razume u fudbal, znaće da se Dušan Tadić ne stavlja na bok, nego da mu se daje dirigentska palica. Matić i Milivojević na centru i onda ona katastrofalna izmena kada Milivojević izlazi, ulazi Radonjić, mi faktički ostavljamo centar terena nezaštićen, sledi taj pas bukvalno kroz sredinu, otkrivili su ljudi Duška Tošića što nije bolje ispratio taj tog igrača, mogli možda napravi faul da ide na crveni karton, ali nije njegova odgovornost, odgovornost je selektorova koji je trebao da više razmišlja o tom bodu, jer bi sa 4 boda protiv Brazila mogli da razmišljamo o autobusu, da parkiramo autobus i da pokušamo da uradimo nešto i dođemo do boda. Ne, mi smo izgubili protiv Švajcarske, automatski smo ispali sa svetskog prvenstva, čekali smo meč sa Brazilom, onda još jedna neverovatna odluka, Veljković umesto Tošića, prvi put stavljaš dvojac, Milenković, Veljković, dva izuzetno mlada, neiskusna igrača protiv Brazila u odlučujućoj utakmici na svetskom prvenstvu. Evo vidite kako sam to rekao, pa sad vidite da li tako dva mlade igrača to mogu da iznesu. Ne, ne mogu, izgubili smo sa 2-0, još smo odlično i prošli, tako da eto to je to. Za kraj ću samo još reći, utakmica protiv Ukrajine, naravno da sam i nju pripremio da pogledamo. Pogledajte samo ovu postavu, Dmitrović na golu, Spajić, Milenković kao centralni bekovi, Kolarov kao bek i onda Gaćinović, Maksimović, Tadić, Ljajić, Kostić, Jović, Prijović. Gotovo kao da smo igrali protiv Gilbertara, nemojte mi zameriti, već dugo pričam. Tako da, neverovatno koja je ovo postava, Ljajić je bio na defanzivnoj poziciji, defanzivnog veznog. Njemu se verovatno svidelo kako je Ljajić odigrao protiv Portugala kada je morao da igra defanzivnog veznog zbog povrede igrača. Tako da, ok, jedno je odigrati 15 minuta, drugo je igrati ceo meč. Imao sam čoveka koji je bio uz reprezentaciju, s kojim sam razmenio dosta iskustva nakon tog meča, koji mi je jasno rekao da je Ljajić tokom meča govorio Krstajiću, vadi me, ne mogu, znači bukvalno tako je govorio svom selektoru, ne mogu da igram to, nije ga izvadio selektor, na kraju
5-0 i to je to. Ok, on je ostao još jednu utakmicu, 4-1 smo dobili Litvaniju, ali naravno Dekan Stajić je otpušten. Zaista napravio ogroman korak unazad, mnogo koraka unazad za našu reprezentaciju. Eto, sam ispričao sam neke detalje, budite sigurni da sam nešto i zaboravio od nekih njegovih gluposti, budite slobodni da pišete u komentaru i to je to. Dolazi, kako se zove, Tumbaković, izvinjavam se, na mesto selektora, nisam bio, da kažem, nešto oduševljen tim izborom, prvo zato što nije ni to bio neki izbor, nisu postojala dva, tri kandidata, pa da se tu gledalo nešto, jer po mom mišljenju, kada biraš selektora, moraš da napraviš neke pain pointe, odnosno tačke koje su ti jako bitne, gde gubiš, gde treba i da dobiješ, i da na osnovu onoga što ti dva, tri kandidata kažu da bi uradila, ti bi trebao da izabereš neku najbolju opciju. Ne, ovde je bilo jasno, predložen je Tumbaković, jasno je koga i doveo, i to je to. S druge strane, bilo mi je okej što je Tumbaković došao na tu poziciju, zato što ima puno iskustva. Da, on možda nije imao uspeha sa Crnom Gorom, ruku na srce, Crna Gora i nije neka ekipa trenutno, tako da možda nije bilo za očekivati bolji uspeh, ali ima iskustva, radio je i u Kini, radio je u našoj zemlji, dosta klubova je promenio, eto, vodio je reprezentaciju i ajde, bilo je da mu damo priliku. Sada kada pogledamo njegov učinak, 4 pobede, jedna nerešena i jedan poraz, to i nije tako loše. Ako se uzme obzir da je prvi poraz protiv Portugala u prvoj utakmici kada je on preuzeo ekipu, tu mu treba dati olakšavajuću okolnost. I ako pogledamo da smo ovaj nerešeni meč bukvalno do poslednje sekunde imali pobedu, može se reći da je Tumbaković donekle i ispunio očekivanja. Jel, ako pogledamo da smo uspeli da izvučemo pobedu 5-0-1, da je njegov učinak sa 5 pobeda u nizu, to bi bilo zaista sjajno. Ali, voleo bi da se ne oslanjamo toliko na tu statistiku, nego da ajmo da analiziramo igrače koje je on izveo na meč protiv Ukrajine. Znači, ovo je meč koji je bio jako bitan za nas i mislim da je on ovde otprilike izveo ono maksimalno što mi u tom momentu imamo. Znači, Rajković na golu i to je apsolutno tačno. Verujem da ćete se svi složiti sa mnom da Rajković treba da preuzme od Dmitrovića mesto na golu i da je on prvi čuvar mreže. Desno, Milenković, ovo je jako interesantan potez. Znamo koliko kuburimo sa desnim bekom. Gobeljić, Miletić dobijali su svoje prilike. Iz mog ugla jasno su dokazali da nisu materijal za reprezentaciju, svaka čast oni igraju bitne uloge u svojim klubovima i to je okej, ali za reprezentaciju treba nam bolje. E sada, ovo je jako interesantan potez sa Milenkovićem na desnom beku, zato što ukoliko imaš njega na desnom beku, ti gubiš u centru, jer nemaš tog centralnog beka, ali dobijaš tog desnog beka, jer je on pokazao da bukvalno može da drži sam celu stranu. Automatski je Radonjiću dao puno prostora da šparta u napadu i da probija bokove ukrajinske reprezentacije i to se pokazalo kao dobro. Ovde je bitno, znači, najveći problem u odbrani desnog beka Tumbaković je rešio. Levo, Rodić, iako je dobra ocena Rodića, ja sam ga dosta iskritikovao i takođe, kao što sam rekao za Miletića, Gobeljića, isto mislim za Rodića, mislim da on ne bi trebao da igra za reprezentaciju, Mladenović je definitivno bolja opcija od njega, a i Kolarova treba razmisliti da vratimo na levog beka, pardon, zato što on u klubu to igra. Što se tiče centralnih bekova, Maksimović odigrao Kolarov, čekamo Nastasića i to je donekle okej, ako se pogleda Milenković, Mladenović, Maksimović, Nastasić, to bi uz Rajkovića moglo da bude okej odbrana. Tako reći, ajde da kažemo, gorući problem odbrane Tumbaković je na pragu da reši. Nije rešio, ima još dosta problema, ali postoji mogućnosti da će to biti rešeno. Maksimović, Gudelj u vezi uz Milivojevića, njih trojica mogu da rotiraju i tu je još Lukić koga, eto, Tumbaković i dalje forsira kao što je to radio Krstajić, ali znamo da tu i Matić može da se vrati, imamo Zdjelara, imamo Grujića, svakom slučaju puno talenta na sredini i verujem da je ovaj deo jako dobar. Najbitnija stvar, hvala Bogu, za razliku od Krstajića, Tadić je na pravom mestu, Mitrović takođe i to je ono što je jako bitno, jer to su naša dva najubojitija oružja. Ukoliko hoćemo da pobeđujemo, ukoliko hoćemo da se plasiramo na bilo koje prvenstvo, mi moramo da koristimo dva naša najjača oružja, to su Mitrović i Tadić. I tu je Tumbaković apsolutno pogodio. Jako je lepo uklopio Radonjića i Tadića, oba gola koja smo postigli protiv Ukrajine su plod njihovih kombinacija,
Tadić je bio dva puta asistent, ali oba puta je Radonjić učestvovao u tim akcijama i čak imao driblinge pre tih nekih pasova. Tako da, ako pogledamo da je Ljajić na levom boku imao sasvim solidnu rolu, ovde je 6-6 ocena, ali bože moj, ovo su neki procesi kako se računaju te ocene, po meni je on sasvim korektno odigrao taj meč, i mislim da napad imamo dobar. Ima tu još igrača koji imaju priliku da dobiju, priliku da igraju, čekamo Kostića da se vrati sa povrede, vidjet ćemo da li će se Živković napokon oporaviti od tog bledila u Benfici i eventualno još njega da dobijemo i otprilike da možemo da napravimo neku dobru ekipu. Tako da, ono što je bitno, Tumbaković s moje strane sasvim ok. Neka ocena 4 minus ili 3 plus bi otprilike bilo za ovih 6 mečeva, u svakom slučaju treba mu dati priliku da završi ovaj ciklus. Pojavila se informacija da bi Veljko Paunović mogao da preuzme kormilo od Tumbakovića i bukvalno taj dan ste me zasuli sa pitanjima šta mislim, bili ste ushićeni, wow, strava, super. Ono što komotno mogu da kažem sa puno samopouzdanja, trenutno promjena trenera bi bila katastrofalna. Znači, napokon je uspjelo posle Krstajića nešto da se sredi, da napravimo neki tim, sada bi promjena bila katastrofa. Pogotovo što nema više mečeva, sledeći meč je Norveška, pa onda verovatno Škotska ili Izrael, i to su dva jako bitna meča. Moramo da izađemo s ovim i bukvalno sada, recimo, evo, Pochettino je slobodan, sada da smenimo Tumbakovića, da dovedemo Pochettina, verujte mi, Tumbaković ima više šanse da napravi nešto nego što bi imao Pochettino. Zato što je to proces, zato što se tim gradi, zato što bukvalno sada taj trener novi koji bi eventualno Paunović došao, on bi imao 7 do 8 dana sa igračima da radi i da ih pripremi za najbitniji meč u ovim kvalifikacijama. Tumbaković to već radi jedan period i tako da ja očekujem da će on ostati na kormilu srpske reprezentacije. Kada se završi ciklus za Euro, onda treba razmisliti da li menjati selektora ili ne. Naravno da će to zavisiti od toga da li se selektor plasirao na Euro, iako jeste, kako je tamo prošao, jer naravno da nećemo zadržati selektora koji se nije plasirao na Euro, ali u svakom slučaju, dok se te kvalifikacije ne završe, ne treba menjati selektora. U svakom slučaju, čak i kada se završi Euro-ciklus, treba selektoru sadašnjem i eventualno sledećem postaviti pitanja kako planira da konfiguriše ovaj napad, koji mu je B plan i šta planira sa odbranom. To su tri pitanja koja definitivno muče reprezentaciju Srbije i na osnovu kojih treba doneti odluku o narednom selektoru. Tako da, otprilike, to je bilo to. Mislim da sam uspio da vam napravim onako jedno poređenje tri selektora. Mislim da sam dao dovoljno argumenata da damo podršku Tumbakoviću, da sačekamo da se ovaj ciklus završi, jer ko zna, možda odemo na Euro, možda napravimo dobar rezultat, a verujem da će onda i sama ta podrška biti veća. Tako da, otprilike, to je to. Prva epizoda je završena. U sledećoj epizodi ćemo više pričati o samim kvalifikacijama, odnosno od početka kvalifikacija do sada, šta smo uradili, šta nismo, i pričat ćemo o igračima koji su tu i eventualno koji bi mogli biti aktualni. U svakom slučaju, imate komentare, pišite šta mislite o reprezentaciji, pišite šta biste voleli da slušate u narednoj emisiji i eventualno šta vas još zanima o reprezentaciji. U svakom slučaju, za sada, hvala vam puno na gledanju i pozdrav!